Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo jednačine sa razlomcima. Na osnovu tekstualnih zadataka koje budemo imali u ovoj lekciji ćemo formirati jednačine sa razlomcima i te jednačine rešavati. Svaki taj zadatak, inače koji budemo radili, može da se uradi i bez formiranja jednačine. Uradit ćemo najverovatnije u svim zadacima oba slučaja, dakle i bez jednačine i sa jednačinom, ali mi već dolazimo u godine kada imamo dovoljno znanja i iskustva da možemo svaki tekstualni zadatak i svaki praktični problem koji je vezan za jednačine sa razlomcima da pretvorimo u neku jednačinu, formiramo tu jednačinu, rešimo je i dobijemo rezultat. Ajmo da krenemo sa zadacima. Prvi zadatak koji ovde imamo je da je Milan 3 sata brao jabuke, prvog sata nabrao 4/13 ukupnog broja jabuka, drugog sata je nabrao 6/13, od ukupnog broja i kolika količina jabuka je nabrana tokom trećeg sata. Dakle, kako smo mi u ranim razredima to radili, pa jednostavno napišemo ovako: prvi sat, drugi sat, treći sat. Prvog sata znamo da je nabrano 4/13 od ukupnog broja jabuka, a drugog sata znamo da je nabrano 6/13. Potrebno je da nađemo koliko je tu nabrano trećeg sata. Da bismo to dobili, ajmo da posmatramo ukupnu količinu jabuka. Dakle, ukupna količina jabuka je cela količina jabuka, odnosno to je jedno celo. I mi ćemo dobiti koliko je jabuka nabrano trećeg sata tako što od te cele količine, odnosno tog jednog cela, oduzmemo zbir ovih količina koje su nabrane prvog sata plus drugog sata. Dakle, to je 4/13 plus 6/13. To je dalje jednako. Jedno celo prepisujemo, minus ovo sabiramo, 4/13 plus 6/13, 4 plus 6 je 10, ostaju nam 13, nema potrebe sada se piše zagrada, to je dalje jednako. Ovde ovo jedno celo možemo da napišemo u obliku razlomka kao 1/1, da bismo mogli lepo da oduzmemo ove razlomke, pa ćemo da ga proširimo sa 13. Imaćemo da je to 13/13 minus 10/13 i dobit ćemo da je rezultat 13 minus 10 je 3, a 13 prepišemo. Dakle, trećeg sata je nabrano 3/13 jabuka. Ovo smo mogli da rešimo i primenom jednačine. Dakle, kako bi se to rešavalo? Ono što je nabrano prvog sata plus ono što je nabrano drugog i ono što je nabrano trećeg sata je ukupno nama jedno celo. Prvog sata je nabrano 4/13 plus drugog sata je nabrano 6/13. Trećeg sata, pošto ne znamo koliko je, mi možemo da stavimo da je u pitanju x. I to treba da bude jednako 1. Sad ovo ovde možemo da sabiramo. 4/13 plus 6/13, to je 10/13, plus x da je jednako 1. Sad smo dobili jednu veoma jednostavnu jednačinu sa razlomcima. Nepoznat nam je sabirak. Njega dobijamo tako što od zbira, koji je jedinica, oduzmemo poznati sabirak, to je 10/13. X će biti jednak, jedno celo možemo da napišemo kao 13/13 i od njega oduzmemo 10/13 i dobit ćemo da je trećeg sata nabrano 3/13 jabuka. Dakle, uradili smo zadatak i primenom jednačine. Ajmo dalje. U sledećem zadatku imamo da je Ana čitala celu knjigu i da je pročitala za 3 dana. Prvog dana je čitala 5/12 knjige, drugog dana je pročitala 1/4 manje nego što je čitala prvog dana. Potrebno je da vidimo koliko je to Ana pročitala trećeg dana. Dakle, opet možemo ovo da uradimo kao što se i u ranim razredima radilo. Imamo prvi dan, drugi dan, treći dan. Prvog dana je pročitano 5/12 knjige. Dakle, to je 5/12. A drugog dana je pročitano 1/4 manje nego prvog dana. Mi znamo da je prvog dana pročitano 5/12, a drugog dana je 1/4 manje od tih 5/12. Znači, drugi dan ćemo dobiti tako što te 5/12 oduzmemo 1/4. Koliko je pročitano trećeg dana, to ne znamo, dakle to nam je znak pitanja. Ovde sada imam nedumicu koliko je ona pročitala drugog dana. To možemo da rešimo tako što ćemo da oduzmemo ova dva razlomka. Dole imamo 12 i 4. Da bismo oduzimali ove razlomke, moramo da ih dovedemo na zajednički imenilac. Zajednički za 12 i za 4 je 12, tako da ćemo morati ovaj drugi razlomak da proširimo sa 3. Dakle, imat ćemo da je to 5/12 minus 1 puta 3 je 3,
4 puta 3 je 12, to je ukupno 5 minus 3 je 2, 2 dvanestine. Sad taj razlomak može i da se skrati sa 2, ali ću ga ostaviti jer ako malo bolje pogledate, prvog dana je 5 dvanestina, drugog dana je 2 dvanestine. Znači meni odgovara da dole budu dvanestine zbog sabiranja oduzimanja, da mi postupak bude lakši. I s obzirom da je Ana čitala celu knjigu, cela knjiga, to je jedna cela knjiga, odnosno to je jedno celo. Znači imamo jednu celu knjigu, koliko je pročitano trećeg dana, to možemo da dobijemo tako što oduzmemo zbir koliko je pročitano prvog dana plus koliko je pročitano drugog dana. To je dalje jednako, jedno celo minus, ajmo ovo da saberemo, 5 dvanestina plus 2 dvanestine, to je ukupno 7 dvanestina, jedno celo, možemo da napišemo kao 12 dvanestina, biramo da nam tu budu dvanestine, da možemo da oduzmemo 7 dvanestina od njega, dakle to će biti 12 dvanestina minus 7 dvanestina, rezultat će biti 5 dvanestina, dakle trećeg dana je pročitala 5 dvanestina knjige. Kako to rešavamo pomoću jednačine? Pa na veoma sličan način, dakle čitali smo knjigu prvog dana, drugog dana, trećeg dana i pročitana je ta cela knjiga, odnosno jedno celo. Prvog dana je čitano 5 dvanestine, drugog dana su čitane ove 2 dvanestine, trećeg dana je pročitano x i to je ukupno jedno celo. 5 dvanestina plus 2 dvanestine 7 dvanestina plus x da je jednako 1. Opet i u ovoj jednačini imamo da nam je nepoznat drugi sabirak, njega dobijemo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak. Jedinica je zapravo jedna jednina u obliku razlomka, proširimo sa 12, dobijemo da je to 12 dvanestina minus 7 dvanestina, stvarno dobijemo da je x 5 dvanestine i to je deo knjige koje je pročitala Ana trećeg dana. Nastavljamo dalje, polako usložnjavamo zadatke. Treći zadatak kazuje da imamo neki balon od 5 litara vode i da se u njemu trenutno nalazi 2,1 petina litara vode. Ako dolijemo još 1,3 litra vode, koliko ćemo još vode moći da sipamo u taj balon? Dakle, imamo neki balon, ja sad ne znam koliko ću uspjeti lepo da nacrtam, i u njemu se trenutno nalazi 2,1 petina litra vode. Onda mi uzmemo i dolijemo neku novu količinu, dolijemo 1,3 litra vode, potrebno je da vidimo koliko još praznog mesta, koliko još može da se stavi u taj balon. Opet, dakle, imamo prvu situaciju da smo tu imali 2,1 petinu litra, zatim druga situacija je da smo dodali još 1,3 litra i treće je koliko je još ostalo vode. E sad ovde vodimo računa jer taj naš balon neće biti jedno celo. Iako je jedan balon, to nije jedno celo, nego će to biti 5 cela. Zato što radimo zadatak sa litrima, svuda se pominju litri, a u tekstu kažemo da taj balon ima 5 litara, znači bit će 5. I koliko će vode još moći da se sipa ćemo dobiti tako što od 5 oduzmemo ovu prvu količinu 2,1 petina koja je već bila plus 1,3 litra. I tako rešimo zadatak nadalje. To je postavka zadatka bez jednačine, a kako bi bio rešen zadatak sa jednačinom, dakle opet imamo prva ta količina vode koja je postojala plus ona koju smo dolili plus treća koju možemo još da dolijemo će nam činiti ukupno 5 litara. Prva količina je 2,1 petina litra plus druga je 1,3, treća je nepoznata. Možemo stavimo x da je jednako 5. Ajde, litre ću izbjegavati ovdje da pišem. Sad ovu jednačinu možemo da rešimo na više načina. Možemo ili ovo da prebacimo u razumak ili ovu decimalan broj, totalno je sve jedno. Možemo čak i na oba načina da ilustrativno da vidite kako se to radi. Recimo ovo 2,1 petina možemo proširimo sa 2, dobilo bi se da je to 2,2 desetine plus 1,3 prepišemo plus x jednako 5. 2,2 desetine je u obliku decimalnog zareza 2,2 plus 1,3 prepišemo plus x da je jednako 5. To prepišemo 2,2 plus 1,3 će biti 3,5. Dakle 3,5 plus x da je jednako 5, x će biti jednako, opet nam je nepoznat drugi sabirak, njega dobijemo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak. I x će biti jednako 5 minus 3,5, to je 1,5 litara. Na drugi način bi bilo da se to pretvara u razlomak.
ili recimo u mešovit broj, sve jedno, ajde može u mešovit broj, dakle imamo 2,1 petinu plus 1,3 1,3 desetine plus x da je jednako 5. Ajmo da saberemo ova dva mešovita broja, znači sabiramo dvojku i jedinicu i sabiramo jednu petinu i tri desetine posebno, plus x da je jednako 5, 2 cela plus 1 cela je 3 cela, a ova dva razumka ne možemo da saberemo dok ih ne dovedemo na zajednički. Zajednički za 5 i za 10 je 10, pa ćemo morati ovaj prvi razumak da proširimo sa 2, dakle imat ćemo 2 desetine plus 3 desetine plus x da je jednako 5, 3 plus 2 desetine plus 3 desetine to je 5 desetina plus x da je jednako 5, 5 desetina možemo da skratimo sa 5, imat ćemo da je to 3 plus, kad skratimo 5 desetina sa 5, dobija se 1 polovina. Ovo sad možemo spojimo, znači dobijemo da je to 3,1 polovina plus x da je jednako 5, x dobijemo tako što od 5 oduzmemo 3,1 polovinu. X će biti jednako, 5 cela mogu napišem kao 4,2 polovine i od njega oduzimam 3,1 polovinu. X će biti jednako, oduzimam 4 minus 3, to je jedno celo, oduzimam 2 polovine minus 1 polovina, to je 1 polovina. Dakle, dobili smo x 1 celo 1 polovina litra. Sve jedno je na koji način ćete da uradite, bitno je da zadatak bude tačan, učite se da radite primjenom jednačina. Kod četvrtog zadatka imamo neku parcelu i na dve petine te parcele je posijan kukuruz, na 6/25 detelina, na 3/10 suncokret, a na preostalom delu parcele je posijana repa, koji deo parcele zauzima repa. Dakle, imamo tu neku parcelu i sad u jednom delu je zasađen kukuruz, u nekom drugom delu je detelina, u trećem delu je suncokret i postavlja se pitanje koliko je zasađena repe na preostalom delu. Dakle, ovde opet imamo 1, 2, 3, 4 kulture koje su zasađene na našoj parceli. Prva kultura je zasađena na 2 petine, druga na 6/25, treća na 3/10, a četvrta ne znamo kolika je. Jedna parcela je nama jedno celo. Dakle, koliko je zasađeno na četvrtoj parceli, mi možemo da dobijemo tako što cele parcele koje jedno celo oduzmemo 2 petine i zbir sa 6/25 i sa 3/10. Rešimo zadatak. A kako bi bila postavka jednačine? Dakle, prva ta kultura koju sadimo plus druga plus treća i plus četvrta će nam zauzeti celu parcelu, odnosno jedno celo. Prvo je 2 petine plus druga je 6/25 plus 3/10 plus četvrtu, ne znamo koliko je, stavimo da x da je jednako 1. Sad ovo želimo da sabiramo, sve ćemo da dovedemo na zajednički, tražimo zajednički za 5, 25 i 10. To možete da nađete tako što nađete NZS za 5, 25 i 10. I možete slobodno ovo da krenete da radite, ja mislim da je to u pitanju broj 50, tako da nema potrebe ovako da idem do kraja da radim, dakle svima mora dole da bude broj 50, pošto je on najmanji zajednički. Prvi razumak proširimo sa 10, jer je 5 puta 10, 50. Drugi proširimo sa 2, jer je 25 puta 2, 50. I treći sa 5. 2 puta 10 je 20, 5 puta 10, 50, plus 6 puta 2, 12, 25 puta 2, 50, plus 3 puta 5, 15, 10 puta 5, 50, plus x jednako 1. Sad sve ovo sabiramo, dakle dovoljno je zajednički 50, sabiramo 20, 12 i 15, 20 i 15 je 35 i 12 je 47, dakle 47 kroz 50 plus x jednako 1, nepoznat nam je drugi sabirak, njega dobijemo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak, 1 celo 1 kroz 1, proširimo ga sa 50 i dobijemo da je x razlika 50/50 i 47/50, odnosno x će biti 3/50, odnosno na preostalom delu parcele 3/50 je zasijana repa. To je to što se tiče ove lekcije, ne zaboravite da provežbate što više zadataka vezanih za ovu oblast, mi se vidimo u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.